Naša škola već dugi niz godina se bavi ovom problematikom, očuvanjem sveta i životne sredine. Ne samo tog 15. septembra kada je Svetski dan očuvanja sveta i životne sredine, već tokom čitave školske godine. U školi imamo niz edukativnih radionica, radili smo projekat Zelena učionica, takođe učestvujemo u projektu Čep za hendikep. Iz toga su deca u stvari mogla puno da nauče o reciklaži i očuvanju sveta. Došli smo vremenom na ideju da sve ono, znači, što je u našim domaćinstvima nepotrebno, kao što su flaše, čepovi, karton, papir, možemo da recikliramo, da prenamenimo i da svi uživamo u tim aktivnostima. Tako da smo zajedno sa roditeljima i decom napravili vrlo kreativne, zanimljive kostime i svaki kostim je na svoj način unikatan. Tako da su deca rado učestvovala i evo, već četvrti dan kako radimo radionice sa predškolskom decom i njih edukujemo i pripremamo, znači, za taj svet da bi nam duže trajao. Rekli ste da su tu interesanti kostimi od materijala koji može da se reciklira, da deca uživaju u tim aktivnostima. Šta je glavna poruka koju oni žele da prenesu onima koji ih gledaju? Pa glavna poruka je baš ta što sam rekla, znači, sav taj otpad, znači, možemo da prenamenimo i da napravimo nešto drugo, možemo da ga sakupljamo i da pomognemo drugim osobama. Rekla sam da imamo tu akciju Čep za hendikep, to su, znači, čepovi koji se svakodnevno sakupljaju, od tih sredstava se kupuju kolica za decu sa posebnim potrebama, a upravo je, znači, i cilj da se sve to reciklira i da se odlaže na to adekvatna mesta. I na kraju, recite mi, juče su vas gledali predškolci, danas druga grupa predškolaca, do kada ćete sve igrati ovu predstavu i ko će sve doći da vas vidi? Danas su tri grupe iz predškolske ustanove Neven, sutra dolaze četiri grupe iz predškolske ustanove Prvomajski cvet, deca su rado učestvovala u radionicama, znači, celo vreme su, znači, bili animirani i stvarno je ovo u potpunosti uspelo. Naučili su i nešto novo. Nakon predstave imaju i kratak animirani film o reciklaži, tako da mislim da smo uspeli barem jedan deo, znači, predškolaca da naučimo o toj zdravoj životnoj sredini i o životu sa tim otpadom, koji je u savremeno doba sve veći i veći.